Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj neodređeni integral koristeći se smenom promenljive. Dakle, u ovom integralu imamo logaritam ln od x i imamo x. Sad, to je ovako kad bacimo prvi pogled malo teže da se uradi, jer imamo logaritam i imamo linearnu funkciju. Međutim, imamo sreće, ako se sećate izvoda, da je izvod od ln x jednako 1 sa x. Drugim rečima, kad ja nađem izvod od ln-a, dobijem bukvalno ovo. Pošto ovaj integral je kao i da smo ga napisali ln od x pa sve to na kvadrat puta 1 kroz x dx. Znači, ja kad nađem izvod od ln-a, bukvalno dobijem ovo ovde. Tako da ćemo mi ovde to da iskoristimo i uvešćemo smenu da je ln x jednako nekom t. I sad kad nađemo izvod, dakle gubi se logaritam, bit će 1 kroz x dx da je jednako dt. Dakle, to je dalje jednako integral od, svuda gde imamo ln x, ovde u integralu pisat ćemo slovo t, pošto je to bila naša inicijalna smena, dakle, to će biti t na kvadrat, a ovde imamo 1 kroz x, 1 kroz x dx, odnosno 1 kroz x dx, to je ovo ovde, ćemo menjati sa dt. I dobijemo da je zapravo taj integral t na kvadrat dt. To je sada dalje jednako. Ovo je tablični integral i radimo ga po formuli integral od x na alfa dx će biti jednak po formuli x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1. Dakle, ovde u ovom našem slučaju alfa jednako 2, tako da je to integral od t na 2 plus 1 kroz 2 plus 1 kad primenimo ovu formulu i plus neka konstanta c, odnosno to će dalje biti jednako t na 2 plus 1, to je t na 3 kroz 2 plus 1, to je 3, znači to je t na 3 trećine plus c i na kraju moramo da vratimo smenu pošto nam integral nije po promenljivoj x nego po promenljivoj t, dakle umesto t sad kad vraćamo smenu pišemo ln x, znači to će biti ln x pa sve to na treći kroz 3 i plus neka konstanta c. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.